Prelistavanje. Gost Dejan Savić, upravnik Narodnog pozorišta i koleginica Jasmina Jončić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Hvala lepo. Ste sveži ovog subotnjeg jutra? Sveži, malo pokisli. Šta jeste, vidi nešto. Spremni da prelistamo. Da. Naravno, pričat ćemo o kulturi. Sveži. Evo, ja na početku ne mogu da ne primetim, i to sam istakla i u početku programa, pošto sam neko ko voli tenis i sportski tip, Novak Đoković menja kompletan stručni tim. Šta kažete na to? Pa slušajte, to je normalna stvar u sportu, kada nešto ide dobro, ne menja se. Kada ne ide, onda je najpre je kriv onaj ko je trener, ko je tamo u stručnim timovima, tako to biva i u kolektivnim sportovima, prema tome nije to ništa neobično. Nešto promeniti treba, pošto je teniser taj koji se promeniti ne može da prebaci, sada igra levom rukom. Znači, mora da vidi sa novim ljudima da li će nastaviti tu jednu svoju fantastičnu liniju uspeha. Prema tome, mislim da je to sasvim očekivano. A vi opet kao neko ko vodi ustanovu kulture, Narodno pozorište, da li i vi preduzimate takve korake? Znate kada kako, ne ide? Narodno pozorište očekuje jubilej od 150 godina, za godinu dana, prema tako tome... Tako da ide. Kod nas to malo sporije ide, da, to malo sporije ide, malo ide drugačije. No, u svakom slučaju, imamo jedan sastav rukovodeći kojim sam ja relativno zadovoljan. Uvek, naravno, može bolje, mogu i ja bolje, mogu i oni bolje. Prema tome, bez obzira ove naše zaista izvrsne rezultate i u zemlji, i u gradu, i u regionu, nekako, evo sad mi javljaju da je naša drama Ivanov je na gostovanju u Rijeci, u Zagrebu i fantastične uspeh je tamo požnjela. Nekako sve je to dobro, sve je to već nama postalo deo normalne svakodnevice, ali kažem, prosto razmišljamo kako da unapredimo poslovanje, kako da se u ovom teškom vremenu za sve, a kad je najteže i kad je teško, onda se kida, znate kako kaže narod, tamo da je najtanje, najtanje je kultura, mi se trudimo da održimo, već da održimo, samo da održimo ono što imamo, da. To je već veliki uspeh, veliki. A mi uspevamo i bolje od toga. Pripremate dve nove premijere. Tako je, čeka nas čuveni, to je verovatno sada najveći živi operski reditelj Giancarlo Del Monacon, sin poznatog Marija Del Monaca, pa kad ga pitaju kad ste vi bili u Beogradu, nikad niste bili, on kaže kako ne, otac me za ruku dovodio dok je pevao ovde, upoznao je i Tita, šta da vam kažem, on će režirati Normu 10. juna, a malo posle toga nas očekuje nova parada, jedno nova svetkovina, Sumnjivo lice u režiji Andraša Urbana. Prema tome, mislim da ćemo tako na jedan gromoglasan način završiti sezonu i najaviti novu. Novu, gostovanja su stalno aktualna. Jeste, gostovanja, evo ja rekao sad... Da, pokušamo da dogovorimo gostovanje kod nas, uvek ste negde... Pa gledajte, razumljivo, ja kao dirigent, da, ja što iskoristim, ja sam uglavnom u kancelariji ili na probama. Znači, kad sam negde u inostranstvu, to je jedino ovako nakako kad odem zbog svojih umetničkih obaveza, a pozorište kao pozorište gostuje redovno, to je, evo kažem, sad je drama u Rijeci, u Zagrebu, prema tome, ajde nek se taj trend nastavi. Imate jednu novinu za Giacomo Puccini, je li tako, italijanski institut? Jeste, danas je predstava Toske, Giacomo Puccinija, koju diriguje ugledni italijanski dirigent i kulturni radnik Alberto Veronesi, koji je inače dugo godinu nazad predsednik fondacije, odnosno festivala, čuvenog festivala. To je festival Puccini u Torre del Lago, na otvorenom. To je festival u rangu arene, veronske arene. Znači, sa njim smo opet pod okriljem Italijanskog instituta za kulturu. Njegov predsednik Davide Scalmani je veliki prijatelj Narodnog pozorišta i mi uopšte sa tim institutom smo u istoriji sarađivali sjajno, ali rekao bih nikad kao sad sa ovim sastavom te italijanske kulturne institucije, i potpisali smo jedan generalni protokol o saradnji kojim ćemo omogućiti da prosto stvaramo jednu pravnu bazu, da naši umetnici gostuju tamo, da njihovi umetnici gostuju ovde, može čak i da kao festivale napravimo neke stvari, da mi sa celim predstavama tamo gostujemo, ili oni
raspolažu popriličnim sredstvima, što je u Italiji takođe dosta redka stvar i tamo se za kulturu... Da, jako teška su, fantastično zvučalo u jednoj zemlji koja ima 4000 teatara i 2000 operskih kuća koje rade, prosto, znate, teška su vremena. Teška vremena. S kim nekako najbolje sarađujete? Italija nekako uvek prisutna, ali kad je opera u pitanju, Italija bez daljnjeg, zato što je to, kako bih vam rekao, operski repertoar je naš 50% italijanski, to je normalna stvar u svetu. I nama je uvek važno da imamo na tom mjestu i sa ostalim kulturnim centrima, sa Institutom Cervantes, sa Ruskim domom, naravno, sa British Councilom, sa Francuskim centrom za kulturu, znači to su, sa Goethe institutom, znači to su uglavnom, a osim toga naravno sarađujemo i direktno sa ambasadama, mnoge ambasade tih malo egzotičnih zemalja, Indija, Koreja, neretko drže svoje programe kod nas. Evo, kad ste lepo to pitanje postavili, sada ide nedelja korejske kulture u Srbiji, mi smo sa dva programa tu prisutni, bit će tu i jedna solistkinja koja će nastupiti u predstavi Madame Butterfly i još dvoje opertnih solista koji će imati recital na maloj sceni, tako da je to normalna stvar. Mi imamo, mnogo posla, znači, ne samo umetničku, nego i neku tu malo širu društvenu funkciju. U smislu kulture, kada govorimo, evo, dakle, pričamo i o predstavama i o pozorištu, a mislim da je važno istaći održavanje 10. međunarodnog festivala dokumentarnog filma, evo, na naslovnoj strani Danasa, cela naslovna strana posvećena je tome i kaže, nije još mrak. Da. Ah, jo, kad počnu tako te političke insinuacije da guraju u umetnost i u kulturu, to mi je onako, ajde da to vidimo, ali ajde, ništa, da, drugi način, dajte upakujte to u neku umetnost, ne ovako da to treskaju. Evo ovako ćemo, Bor 7 dana kao Bollywood. U Boru završeno snimanje filma Vi Vegam, nastavak u Beogradu. Kako vam se dopada to što nekako je Beograd vrlo popularna destinacija za snimanje filmova? Pa šta ćete bolje od toga? Ljudi zaposleni, to je samo dokaz koliko mi imamo sposobnih ljudi koji mogu da rade na takvim stvarima. Ljudi nisu svesni kako je to i koliko je to ogromna produkcija. Po nekim procenama čak i 5-6 puta veća od hollywoodske. Ako smo mi u stanju da ugostimo te ljude sa tako sigurno ogromnim i visokim zahtevima, šta onda drugo reći? To je dobro. Srpski telegraf na ovoj strani koja je posvećena kulturi. Sjedite me da se ne vidi kako sam Marija. Intervju sa našim Veljom Pavlovićem koji priča o sebi, o svom stvaralaštvu, o emisiji, odnosno o nivou 23 o duhovnicima. Tako da je vrlo lep tekst. Velja Pavlović je divan novinar. On je mene intervjuisao poslednjeg tamo 5. oktobra, ne 5. 6. oktobra u 3 ujutru ispred Skupštine. Pa smo onda otišli u studio B i onda je mene intervjuisao. Tako da to je poslednji put bilo. Pa vidite kad je to bilo. Je li to poziv da vas ponovno intervjuše, šali se? Htjela sam da prokomentarišim samo ovaj deo kod cena jagoda. Zanimljivo mi je podatak, pišu novosti, ali piše Blic. Uništeno 70% malina, jagoda, šljiva, kupina. Cena jagoda u Beogradu 400 dinara, Niš 300 dinara, Pirot 300, Smederevo 250, Kikinda 160. Pa mi kao da smo jako daleko. Pa da, da idemo u Kikindu da bi kupili kilogram jagoda. Ja vam tvrdim da mi jedemo u Beogradu jagode iz Kikinde koje neko tamo kupi za 160, a donosi ovde i prodaje. To su, to je zaista previsno. Pa nije čudno, jeste. Mnogo. I htela sam da... Politika piše u žiži zamka za Francuze, bankar ili ljuti plemenski vođa. Izvinim, Jasmina. Ne, sve u redu. Prekinula sam to. Kažem, mada vide sve manjkavosti Emanuela Makrona, francuski intelektualci kažu za naš list da će u drugom krugu ipak glasati za njega da bi sprečili eventualni trijumf Marine Le Pen, bombe koja bi pala na sekularno nasljeđe njihove zemlje, ali ima i onih koji se ne ustežu da priznaju da neće glasati jer nisu ni za jednog ni za drugog kandidata. Mi imamo jednu situaciju sa Francuskom. Kako vi komentarišete ceo svetski moment? Vi ćemo sutra definitivno nema tu. Znate šta, to izgleda, nažalost, počinje da bila jedan svetski trend. I u Americi je bila slična stvar. Mi imamo tolike naše tamo iseljenike i prijatelje i rođake koji isto kažu. Nismo znali za koga da glasamo, pa smo birali za između dva zla manje. Pa mi uvek biramo. Da, tako je i ovde. Pa ne, to govorim za Ameriku. Tako je i ovde kad je, kako se zove, francuski slučaj,
nikako neko ništa neko nisu mnogo zadovoljni, niko naročito nešto nije mnogo zadovoljan i sad gledaju da izaberu opet manje zlo i tako, slične stvari. Da. E sad, šta da vam kažem? Jasno će biti sutra uveče, posle osam, tako da ćemo vidjeti pa ćemo moći u ponedjeljak prepodne. Mislim da to na nas neće mnogo, to na, u okviru svjetskih kretanja će na nas imati uticaj ovako. Teroristi opet prete, ne idite u Tursku bez potrebe, to američki State Department upozorava svoje građane. Mi još uvek nismo upozoreni, tačnije, sudeći prema Ministarstvu spoljnih poslova Srbije, koje je nadležno da daje takvo saopštenje, situacija je za sada stabilna. U smislu ide letnja sezona, ide... Sećate ono kad je bio u 12 u ponoć tamo državni udar, sprečen, objavljen pa sprečen, a u 5 ujutru je naš avion pun turista otišao. Da. I niko nije otkazao. Da, da, pa ne, pa to... I niko nije otkazao. To znači, mi i Rusi, Turci su rekli, mi i Rusi, oni su, mi smo njima najvažniji. Kad mi počnemo da otkazujemo, to je onda kraj sezone. Pa dobro, Rusi su im mnogo toga otkazali. Nikada. Pa Rusi da, ali mi, šta mi je otkazano? Ima li nešto što mi nismo preživjeli, što nije prešlo preko naših glava, molim vas. Mene zovu iz Izraela, onda doba sećam se, bila neka kampanja te bombe, pa me kaže ova direktorka opere, tad je bila Hana Moniz, kaže, hajde doćete nešto da radite, svi su nam otkazali, a vi se ništa ne plašite. Kaže, pa ne plašite, vi ste Srbi, ne plašite. Pa kažem, gospođo, šta da vam kažem? Da, pa šta? Čega? Sve smo već pretvorili preko glave. A Makedonija? To je šteta, eto, to je, nažalost, eto, to su nam susedi, to su nam prijatelji, i sad šta reći, znate. Nadajmo se, evo vidite da su naše službe su zaista i opremljene i obučene i spremne za sve te. Eto, to je, ako ima nekih dobrih posljedica svega toga što smo preživjeli, to je to što smo se naučili pameti, što znamo da prepoznamo i da budemo spremni i oprezni tamo gde... A nadamo se da do eskalacije neće doći. Pa nadam, vidim da svi tvrde da ćete to sad smiriti i nekako se odvija u tom pravcu, nadamo se da će biti tako. Da li je to dobro ili nije dobro za njih tamo, to samo oni ljudi najbolje znaju. Pre nego što je počeo pristanje, komentarisali smo u vezi sa Beatlesima. Ja ovim. Jer je, da, pošto vi mnogo volite Beatlese. Ja volim, pa kako lepa. Početkom juna svet slavi 50 godina od izdavanja najznačajnijeg albuma svih vremena. Šta da vam kažem, ja sam imao tu čast i priliku da pre 3-4 godine snimam sa čuvenim londonskim simfonijskim orkestrom u Abbey Road studiju, ni manje ni više. Dan danas ljudi zaustavaju se na onom prelazu, stane oni troje, četvoro pa se slikaju, Englezi strpljivo sačekaju, sve ono u kolima, sve ono izgleda kao što je izgledalo, ono je zid, sve išarano, a studio... Čudo, 7 studija ispod zemlje, 4 za simfonijski hor i orkestar, čudo. Onda mi prođe upored jednog od tih studija, mi kažu, vi volite Beatlese? Ja kažem, kako da volim, obožavam. Ja vidite, na onom klaviru je McCartney snimio Hey Judy, Let It Be. I ja, o majko, ja dođem onako pa ga pitam. Šta hoću da vam kažem, to je apsolutno deo svetske kulture, kulturne baštine postalo, pogotovo Beatlesi. Beatlesi su nešto sasvim, sasvim posebno. Ta vrsta muzikalnosti, ta vrsta jednog spoja genijalnog, to se više pojaviti neće. Tu su Rolling Stonesi koji traju godinama, tu je Clapton, tu je puno društvo, veliko njihovo društvo, ali Beatlesi su nešto zaista. Moramo da privodimo kraju, mogli bismo mi još da komentarišemo i da se družimo. Ja vidim da mi najmanje o kulturi smo pričali, ali dobro, nema veze, nije to važno. Ali smo onako sve teme, da. Na početku smo pričali o kulturi. I ajde onda da ponovimo, večeras je u Narodnom pozorištu. Toska, tako je, Pučinjeva Toska, od premijera najavljujem, dakle vidim da ste podelili dve karte za Richarda III. Odakle vama karte, kad ja ne mogu da dobijem karte za Richarda III. Dobit ćete od nas. Dobro, dobite, to je dobro. Onda dve premijere, kažem, Norma 10. juna i tokom juna, ne mogu sad što setim posle datuma, negde sredinom juna ili tu negde oko 20. juna, Sumnjivo lice u režiji Andraš Urbana i time ćemo privesti sezonu kraju našim, naravno, tradicionalnim koncertima, završnim koncertima, operskim gala, koji su, by the way, i oni već sad rasprodati, tako je. Ali dobro, to je sad... postalo simbol Narodnog pozorišta. Drago nam je da su rasprodati. Hvala mnogo. Hvala. Hvala vama. Dejan Savić, upravnik Narodnog pozorišta, bio je gost prilistavanja.